Dobro jutro ljudi, pola šest je vreme za ustajanje i vožnju durmitorskog prstena. Da vidimo kako izgleda to u pola šest ovde. U svakom slučaju nije bilo mnogo hladno. Dobra veća, spasava stvar. Mali lepi donk je tu. Doručak svojim pogledom je skup, što bi rekli. Lako se čovjek navikne ovako na. Na ovu prirodu. Treba sad sići ovde lagano. Rosa je bila dobrana, još uvek je sve vlažno. I dobrodošli na durmitorski prsten! Penjemo se! Znači mora, nema. Nema drugi. Mora se i ovde stati. Stati, stati ili umreti. Da stane na brzaka, neću ni gasiti motor, samo da napravim neke videe. Milina. Milina. Opala. Krave na putu. Dobro. Dobro, dobro. Ljudi moji. Ovo je svakako mesto koje treba posetiti. Bilo motorom, bilo kolima, bilo kamperom. Ili čak i autobusom dođeš. By the way, dvoje ispred mene motorista su Britanci. Znači, prevalili su već dobrani put do ovdje. Svaka čast. Ovde bi se pravo da vam kažem vozio svakog dana.
Ovaj put je dvosmeran na uzak je, tako da eto, ko nije bio, ovaj, a dolazi čisto da ima to u vidu, jer ima nekih krivina koje su nepregledne, a može da nađe, što je najgore, auto iz drugog smera. Tako da nemojte se zaletati u krivine koje, to je za koje ne vidite izlaz. Tipa kao što je ova na desno, doduše video sam ranije da nije bio ni jedan auto dole, ali pažnja i uživanje, znači ovde nema potrebe, mislim, može da se jurca ako nema nikoga, ali stvarno nema potrebe, ovaj, jer je ovako baš lepo. Pratiti ove Britance, ne treba njih same pustiti, uvek naprave neko sranje. Da god su oni, nešto mora da se zakuva, jebik. Moram da ih držim na oku. On the road, konjići na putu, kuda proći. That is old way pay tool, you need a carrot or apple to give them. Are you eye horses? They can just kick any time, especially when they got little ones. Hey. Yes, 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 I know. But yes. Tako je. Uspeo sam. Polako. I za svakog ugla vreba Dragan Kojić Keva. Polako. Odlično. Prošao. Idem dalje.
I čak i ovde, da nemaš prevelikog izbora puta, ja sam uspeo da omašim put. Mogao bih slobodno reći da je ovaj prvi deo ovog Durmitorskog prstena odvozan, tako da sad vozim ovaj drugi deo, gde za sad ne deluje put tako fino. Ne bacaj smeće, slažem se, podržavam, ne bacajte smeće, da bi ova priroda ostala i dalje ovako lepa. Mislio sam da će ova šuma biti dosadna, ovaj deo za vožnju, međutim nekako mi je zabavan, čoveče. Interesantno. Kolege bajkeri, pozdrav kolege, srećan put i uživajte. Na ovom ovde putu ima dosta kamenčića, verovatno zbog kiša i to, pa se sve sa brda spušta. Opa, ovde ima i malo krupnih. Da. Jedino me brine ako pređem preko njih da ne isečem gumu, ali pazim. Veći kamen, stani, već ćemo veći kamen da gurnemo. Opa, još jedan vidikovac za stati. Na ovom delu puta baš ima dosta odrona, tako da ovude sporije. Idem dalje, jer stajao sam ovde 5-10 minuta i malo čujem pa kako neki kamen leti dole. Zajebi to bajo. Idemo.
Hvala, lepo. Hvala. Kao što ste videli, ulazak u nacionalni park se plaća 5 evra po osobi. Dobijete račun, sve ulaznicu, sve po PS-u. Usko. Dragi moji, izvolite pogleda. Milina. Milina bre, ej. Milina. Sad je ovo već poslednji deo ovog Durmitorskog prstena. Ostalo je još 3-4 km do Žabljaka. Ovaj poslednji deo puta. Put je katastrofa. Predeli su divni. Bolji je dosta prvi deo. Onaj do Trse, kad se ide pored onih kamenjara. Bar meni nekako je ovaj... izgleda mi moćnije. Durmitore, vidimo se opet uskoro, nadam se. Sad je ovde neka gužva kod skretanja. Ne znam zašto. Zdravo. A šta je u pitanju neka... A, biciklistička trka. Da, rekao da nije neki sudar čovječ, uđe jedan put gužba. Da. Ne vredi. Fantazija! A? Lepo, Boga. Lepo. Lepo. Fantastično. Dobrodošli na Lovćen.
Jel ima tu neki negde restoran, nešto sedne da popim? Ajde. Ajde, gore ću ga parkirati. Platio sam ulaznicu sad. Da sam, a zezno sam se, nisam skrenuo na ovu. Da sam skrenuo na ovu, ne bi... Da, ne bi morao da platim. Kaže, ne, mora se plaći. Ja kažeš, rekao, ne, ovaj sajte. Fino mesto, žičara. Skupa Boga Oca. Ali nema veze. A tata? Pozdrav svima. Pozdrav za sve motoriste. Za sve klejaše. Za odavde. Ulica žičare. Fantastično. Dobro, to bi bilo to. Za sad, vidimo se posle. Ja vas pozdravljam. I ja samo da se odjedem za danas. Našao sam kampić. Malo iznad jaza. Fino. Pogled je ekstra, sad ću da vam pokažem. I to je to od mene za danas. Vidimo se sutra. Na vožnji sljedeću. Fantazija. Ljudi, inače, šator, motor, jedna osoba, 15 evra ovde. Čisto da imate okvirno kakve su cene. Vidimo se, pozdrav!